je ta Anabela Basalo, koja je inače poznata u javnosti i uvek kad je govorim tom pesmom, ja nasmejem publiku. Ima jedna pesma, ja bih je pročitao, pa naravno, pošto su, mene stalno prati glas, možda zato što mnogo volim ljude o temi o kojoj smo pričali, pa mi kače na vrat raznorazne jako moje dobre prijateljice kao neke žene gde ima mnogo više emocija od te koje obične, da tako kažem, ljubavi između prijatelja. Jer sam ja napisao, vraćajući se iz Berlina 2007. godine, jednu pesmu koju obično pročitam na kraju promocije da razuverim da to baš nije tako. I evo pročitat ću pesmu, kratka je. Izvali. Kaže, najbolje je da upozna međusobno sve svoje žene, pa da se uzemno druže i tračaraju me, da onim lepim baštama kafića na Obilićevom vencu zajedno piju kafu, analiziraju moju natalnu kartu i progovaraju o njihovim uticajima na mene. Da se naslađuju mnome, ne budu više ljubomorne jedna na drugu i da konačno jedna od druge iskreno saznaju istinu da ništa nisam imao ni sa jednom od njih. Sjajno. To je ta pesma. To je ta pesma. Lep, hvala mi. Autentično. Sanja. Da, Mić je počeo o knjigama. Ovo je moj prvi roman, Ko plače, i pamtim da u trenutku kad se pojavio iza svoje lepu pažnju javnosti, zaista, i čitalački kritičari su pisali o knjizi mahom dobre kritike. Međutim, dala sam gomilu, naravno, intervjua kako je knjiga dobijala nagrade, i svaki novinari, naravno, ne stignu da pročitaju knjigu vrlo često, pogotovo ne složeno štivo i ne štivo koje ima, onako, koje je komplikovanije za čitanje. Ja pišem nekakve dugačke muzikalne rečenice i čovek mora da ima dosta strpljenja da bi se izborio sa onim što pišem. Bilo kako bilo, dakle, ja sam dobila gomilu novinara koji su dolazili nepripremljeni na intervju. Ja sam bila vrlo blagonaklona i strpljivo odgovarala na sva pitanja, ali me svako pitao, pošto je ime romana, jel, Ko plače, svako me pitao, pa dobro, ko plače u romanu? I onda ja sam to nešto filozofirala jedan put, drugi put, peti put, deseti put, i jedanesti put kad mi novinarka pitala, pa ko plače, ja sam rekla ja. Eto. Lepo, simpatično. Evo. Pa, ja opet moram da kažem, nikad nisam imala planove da imam ovoliko godina. Mislim, to je strašno imati 72 godine, ali letela sam nedavno za Frankfurt i stjuardese su bile ljubazne i odvele su me tamo kod pilota i sve je bilo tako kao, eto, odavanje poštovanja staroj, ostareloj umetnici, sve divno. I onda su se javili neki iz kontrolnog tornja i pilot se pohvalio i kaže, Eva Ras leti sa nama, a odande iz tornja kaže, zar ona je još živa? Tako da. I toliko smo se smejali da je pravo čudo što je pilot pilotirao i što nismo pali. Na svu sreću. Da. Dobro, Beki, neka anegdota. Pa šta znam, pošto o smehu smo već krenuli da pričamo, pošto se ja eto tako kažu da se stalno smejem, a inače to nam je familijarno, svi smo veseli, bez obzira što smo malo onako, bilo nas je puno i sirotinski smo živjeli, ali lepo. Imam jednog prijatelja, on je moj muzičar, sa mnom stalno radi, Jane, i kad god ga pitaju, ono kad negde gostuju, kaže, jeli, zašto se Beki stalno smeje? A on kaže, ba lako je njemu. Ne puši, ne pije, ne kocka se, nikom ne duguje. Zato se smije. Lepo, došlo je vreme da se malo igramo pa da podelimo neke interesantne nagrade, zato idemo na pitalice. Došlo vreme da se igramo, jednu ekipu čine Eva i Beki, drugu Sanja i Miodrag, vidjet ćemo ko će biti brži, a prvo pitanje glasi. Dakle, znate pravilo, kad počnem čitam pitanje, ko zna odgovor može da pritisne. Autobiografiju Godina prođe, dan nikad, napisao je glumac Lane Gutović, Žarko Lušević. Ili... Žarko Lušević. Tačan je, odgovor, dobili ste bod. Idemo na pitanje broj 2, boga mi ste brzi. Brzi. Idemo na pitanje broj 2. Evropska komisija nalazi se u Briselu, Beču ili Baru?
Dvojka. U Brisel. Tačan odgovor, još jedan bod ste dobili. Brži su od vas, idemo dalje. Ja se i ne trudim. Ajde, Eva. Ja, je hladno, pohom će svakako dobiti, bojkotuje ja moju igricu. Ja neću da pobedim. Dobro, ne. Još nije ništa gotovo, ima pet puta. Ja. Pet pitanja, 2-0. Duško Dugouško, pazite, sad je jako teško pitanje. Jede kupus, šargarepu ili čokoladu? Šargarep. Tačan odgovor, sledeći. Beki, 12 braće i sestara. Da. I ne znate šargarepu. Pa da, mi tiska već. Tiska, ali su bili brži. Da, da. E, idemo na pitanje broj 4. Pesmu Kad sam bio mlad peva Parni valjak, vampiri ili riblja čorba? Čorba. Tačan odgovor, dobro. Bravo. Sad sam uletio foru. Da, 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 da. Dobro, dok uvežba. I poslednje pitanje. Gaudi je arhitekta, kompozitor ili glumac? Arhitekta. Tačan odgovor, 4-1. Zvanično su pobedili mi od Dragi Ali Sanja. Dobit ćemo iste poklone. Naravno, pokloni za sve kompanije Agro Živ, daruje paketiće za sve, najbolje za celu porodicu i najbolje Agro za moje dragi goste. A šta goste. Ima u Hvala. Šta Evo sad ćemo poklanja. Da vidimo. Eva, šta vam poklanjamo? Da. Poklanjamo vam najbolje za celu porodicu iz Agro Živa. A tu, osim naravno mesnih proizvoda koje je Agro Živ pripremio za vas... Tako je, imate jedno korisno blokček gde možete da pišete recepte za neka lepa jela koja možete da pravite od agroživa mesa, ali pošto bez alata nema zanata, tu je i hemijska agroživ da. I naravno suhomesnati proizvodi koji ste već i videli sami, nalazi se u paketiću. Nova kolekcija, pileća pašteta za decu bez aditiva, vrlo zdrava i naravno za nešto starije, najbolje za celu porodicu, pravo iz agroživa. Iz zlatnih polja i njinova okupanih suncem dolaze nam hrskavi vafli obogaćeni medom, najfinija krema posuta krančijem i seckanim lešnikom. Za celu porodicu ili samo za vas. San Mil Napolitanke. Pionir. Najbolje za porodicu. Agroživ. Hotel Izvor. Ovaj prestižni hotelsko-turistički kompleks će sve goste očarati skladnom arhitekturom, modernim interijerom i najvišim nivom usluge i sadržaja, iz kog posebno ističemo wellness centar sa 9 bazena, preko 1000 kvadratnih metara vodenog gledala. Provedite vaš odmor u potpunom opuštanju. Hotel Izvor. Aranđelovac. Ona je ekskluzivna, nežna i topljiva. Istinski dragulj kome je teško odoleti. Diamond čokolada. Pionir. Frizerski salon Vojka, Novi Sad, ljubazno i stručno osoblje, atraktivne i moderne frizure, farbanje i nadogradnja kose, kvalitetna nega vaše kose, vrhunski švarcov, profesionalno preparatima, prepoznatljivost, originalnost i praćenje svetskih trendova. Uživajte u lepom i prijatnom ambijentu našeg salona, a mi ćemo učiniti sve da odavde odete zadovoljni nasmijeni i da nam se ponovo vratite. Neka vaša kosa postane vaš zaštitni znak. Frizerski salon Vojka, radno vreme radnim danima od 11 do 20 časova, subotom od 8 do 15 časova. Za početak prijateljstva ili nove ljubavi poklonite desert u kome ćete zaista uživati. Prefinjeni ukus voćnog želea u sočnom zalogaju. Lovely Pionir. Došlo vreme da se igramo. Jedan zadatak ili ti jedna foto koju dugo nismo imali, a to je pantomima. U ovoj činiji nalazi se tri papirića. Jedan je prazan i dva zadatka. Vi se u ekipi dogovorite ko će da pokazuje, a ko će da pogađa film. Šta želite, Beki? Evo, Sanja prva bira papirić za svoju ekipu. Ja sam tolerantna, široka gruda, tako od bilo. Ali ti moraš... Ja pokazujem. Aha, onda Sanja ne sme da vidi. Da. Samo da nije prazan. Pa prazan. Jeste, e, taj vraćamo. I šta da radimo? I biramo drugi. Aha. On je dva puta. Može.
Znači, stvarno je teško. Nikad nisam pantomimu, čak ni kao deca se nismo toga igrali. Znači... Domaći. Nema ja bridžen. Da... Četiri reči, dobro. Četvrte. Kako da ti pokažem, moram da budem. Znači... Šta se zec, šta? Trudna zečica. Kengur. Veki nisi njihova ekipa. Kengur. Četiri reči. Ko je kengur ti? Četvrta reč je kengur, šta? Aha, kad porastem bit ću kengur. Bravo, bravo, pogođeno, eto. Dobro, ovde ostavim. Mnogo je teško da, kad se ne hoćeš nekom da kažeš da ne govoriš. Nema. Jedna slika govori hiljadu reči. Da, mi smo navikli na SMS. Evo zadatak i za drugu ekipu. Znači, Beki pokazuje. Mi nismo mogli da biramo, nego šta nam je ostalo. Dobro. Prazno, ne, prazno je kod mene. Ajde, Beki, da vidimo. Ne sme Eva da vidi sad. Ne vidim, ja ne vidim bez očala ništa da možete mi dati. Zato sam i dala Bekiju jer ne vidim. Film? Napolju. U inostranstvu. Strani film. U Americi. Krade neko. Lopov. Vatajte lopova. Preskače. Fudbal. Loptu krade. Da. Loptu krade. Džajiću su sve ukrali. To je prva reč. Krade loptu. Krade. Lopta. Ukradena lopta. Pogodila sam. Ne. Dobro, Beki je zadovoljan. Pogodila sam. Ukradena lepota. Dobro. I opet se samo igramo, pokloni za sve. Dolaze nam iz prijateljske kuće DOO Brixel Vršac. Zamolit ću Andreju da nam donese poklone. Dakle, paketići za obe ekipe. A ono što nam stiže iz Brixola jesu kućni preparati za kućnu hemiju, dakle za čistu kuću, gde je ovo Brixol Vršac. Evo, kao što vidite, tu su, dakle, preparati za higijenu, a ono po čemu je Brixol još poznatiji jeste čuveni potpaljivač Hepo kocka. Pa neko lepo roštiljče kad dođete kući, slobodno možete da napravite. E, došlo je vreme i da vidite koliko se naši gosti međusobno poznaju u studiju. Sada su imali prilike da se još bolje upoznaju. Prvo pitanje jesu o Evi i glase ovako. Šta je Evina sledeća uloga? Pod A, uloga Fani u Novosadskom pozorištu, pod B, uloga Cice u Ateljevu 212 ili Mice u pozorištu na Terazijama? Pod A. Tačan odgovor, dobro. A drugo pitanje glasi. Koja će biti sledeća knjiga? Baderisani? Prethodna koju je već počela da piše i ostavila kada je ušla na farmu ili pod C knjiga o farmi? Pod B. Pod B, tačan odgovor. Tako je. Sve znaju. E, sada vidimo koliko vi znate o Sanji. Kako se zove prva predstava igrana na sceni jugoslovenskog dramskog? Punjene tikvice, Kula od olova ili Mesec u planini? Punjene tikvice. Bravo. Tačan odgovor, od idemo. Od tada poznajem Sanju od punjenih tikvica. Od punjenih tikvica. Dobro, idemo na jedno još teže pitanje. Na kom fakultetu je docent? Na fakultetu dramskih umetnosti, na univerzitetu umetnosti ili političkih na fakultetu... Političkih nauka. Političkih nauka, tačan odgovor. E, dobro, sada pitanja o Miodragu. Jedno mnogo teško pitanje, a ono glasi. Za koga on navija? Za Zvezdu, Partizan ili Radnički? Zvezda.